tome. A ljudi koji su bili članovi su mi rekli da je imala poprilično, ako im je verovati. Da, ja nikada se... Meni je to, da budem iskren, bilo malo ovako tragikomično. Ne smešno, nego malo i bilo i tužno, jer nisam video neku ozbiljnost u tome. Postojalo je ozbiljnost da se pomogne tada državi, ali metoda koja je izabrana po meni nije bila adekvatna i nije dala baš nikakav rezultat. Da, oni stalno pominju Saratogu, to znači. Ovaj, tu je bila i ova Milja u Janović, tu je bilo neko, ali ne verujem da je Mira Marković imala tog upliva. Mira Marković je bila vrstan sociolog, ovaj, profesor, i realno govoreći, u to vrijeme Mira je otškrinula nama vrata prema Kini. Ona je bila profesor u Kini i praktično je ona uspostavila tu vezu sa Kinom, koja i danas ima te izvanredne odnose. Jedne male države sa jednom monumentalnom državom u svakom pogledu, državom koja sada praktično će biti ta koja će odlučiti neki novi poredak sveta i koja će jednostavno tu bipolarnost pretpostaviti jednopolarnosti koja je sada na sceni. Tako da tu ne bi mogao da pričam nešto dublje, jer nisam imao nekih afiniteta da se više upoznajem sa tom grupom 69, jer nekako nisam ulazio u tu problematiku, i ta problematika kojom se ljudi bave, ovaj, je meni nešto što ne mogu da uđem u to. Verovatno ako bi imao nekih intelektualnih nadsposobnosti, ovaj, pa se približim tim procenama i toj astrologiji, tako možda bi došao i ja do nekih zaključaka, ali ovako i u ovim godinama sada je to za mene neka prošlost. Ja se doduše nikad nisam ni interesovao za to, nego sam imao neke druge, ovaj, neka druga interesovanja, pa to mi je ostalo nešto čime se nisam u životu nikada bavio.